samo sa naslovne strane politike i Informera sam rekla koji su to delovi o kojima je juče predsednik govorio, ali počeo je tako što je rekao da je konkretna i korektna i konstruktivna rasprava bila i upravo tim rečima je ocenio on jučerašnji samit Brdo Brioni u Skoplju. I kako kaže, nije bilo svađa, a problemi na relaciji Beograd-Priština su ostavljeni za Brisel za 14. septembar. Ti sastanci u sedištu Evropske unije, naveo, biće teški, ali mora da se ide. Šta Vučića i Kurtija čeka u četvrtak? Koliko će Brisel insistirati na primjeni evropskog plana, a koliko Beograd na formiranju zajednice srpskih opština? I šta mi možemo da očekujemo od Generalne skupštine Ujedinjenih nacija? Ovoga jutra moji gosti su Zoran Anđelković, nekadašnji predsednik Izvršnog veća Kosova i docent dr. Stefan Surlić sa Fakulteta političkih nauka. E, sa njima ćemo komentarisati sve aktuelne vesti, a koje se tiču politike. Kako ste? Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Dobrodošli. Evo, izvolite. I znate šta, ja ne znam šta je za nas najvažnije. Da li ta neka budućnost kojoj i taj put evropski koje mi težimo ili ovo sad aktuelno, trenutno sada problem koji treba da se reši vezano za situaciju i status Kosova. Dakle, šta je vama juče najvažnija vest iz onoga što smo čuli od predsednika Srbije? Dobro, najvažnija vest jeste to da se taj datum 2030. ne prihvata zdravo za gotovo, iako se on našao u deklaraciji zajedničkoj, znači iza koje stoje svi predstavnici zemalja Zapadnog Balkana. To sam shvatio kao jednu vrstu apela da Evropska unija ipak tu neku ciljnu godinu uzima ozbiljno za razmatranje i da u nekih 7 godina taj put pristupanja može da se završi. A da im mi više ne verujemo, ja? Da je to vrlo ambiciozno. Da moguće, teorijski jeste moguće, ali da uzimajući u obzir naše političke probleme i sa druge strane probleme unutar Evropske unije, da je malo verovatno da do te 2030. godine zaista Srbija bude punopravna članica Evropske unije, što ne znači da ne bi trebalo da se i taj proces ubrza i kao što je i rekao predsednik Vučić, taj cilj ostaje. Srbije ide ka Evropskoj uniji, samo je pitanje da li je zaista taj datum realan u odnosu na sadašnju konstelaciju. Dobro, pa je li realan? Šta vi mislite? Može da bude vrlo realan ukoliko mi vidimo promenu politike Evropske unije i ukoliko ona ubrza ovaj proces pristupanja. Ja ću vas podsjetiti u kolikom kratkom vremenskom periodu je Hrvatska postala članica Evropske unije. Znači, ona je za manje od 5 godina prošla celu tu proceduru, tako da nije nerealno ukoliko zaista postoji politička volja. Naravno, sada su tu povezane ova pitanja statusna, pitanje Kosova, koje je politički uslov za Srbiju. Ali sve to znamo, je li tako? Sve to, vi sad analizirate situaciju u koju nekako, sve nam je jasno da sve treba sada se poklopi i da ima mnogo ako i tako dalje. I tako prethodnih 23 godine, je li tako? Ako, kada, da se sve to nekako sklope kockice i eto nas u Evropskoj uniji. Ali baš me interesuje šta vi mislite na osnovu iskustva koje imate, na osnovu svega što znate, na osnovu svih radova koje ste napisali. Šta je to što vi mislite da je realno kada je reč o našoj ipak bliskoj budućnosti? Da li ćemo u stvari na tu 30. godišnjicu od petooktobarskih promjena mi ući u Evropsku uniju, a suština je da su se te promjene desile da bismo mi krenuli put Evropske unije? Mislim da je vrlo realan scenarij u kome će se desiti fazno pristupanje zemalja Zapadnog Balkana, u smislu da će Srbija i ostale zemlje dobiti mogućnost većim fondovima i učešće u određenim institucijama i politikama Evropske unije. Ne verujem da do 2030. godine moguće punopravno članstvo zemalja Zapadnog Balkana, deluje mi previše ambiciozno, ali fazno pristupanje
pre svega zbog ovog geopolitičkog momenta. Znači, Evropskoj uniji je jako važno da pokaže da ona kontroliše svoje dvorište, da kontroliše ovaj region. Iz toga će otvoriti, pa mislim, već vidimo upipljivo, Ursula von der Leyen je najavila jedan veliki fond za Zapadni Balkan i on se ostvaruje. Mi imamo projekte, znači, od železnice na ovamo. Znači, nije Evropska unija samo prazna reč. Vi gde god da se okrenete, od softvera za pravosuđe do parkova u Beogradu, na kraju do železnice prema Nišu, tu je novac Evropske unije. Zato sam vas i pitala, dakle, da li sada treba da počnemo da vraćamo poverenje u stvari u Evropsku uniju kroz njihove postupke koji se vide kroz novac, je li tako? Da, ali dobro, mislim da je u javnosti više medijski nametnuta ta lažna dilema, kao mi smo spremni za Evropsku uniju, ali stoji Kosovo, morat ćemo da se odreknemo Kosova zbog Evropske unije. Mislim, da ne postoji problem Kosova, mi dalje imamo toliko stvari da uradimo na putu ka Evropskoj uniji, tako da to nije izbor. Taj izbor ne postoji. A postoji u stvari šta? Kako vi vidite? I da li je za vas to najvažnija vest ili nešto drugo? Za mene je najvažnija vest sportski rezultat. Ja kao bivši ministar za sport. Znam, da, ali o sportu ćemo da pričamo kako budemo svodili. Koje smo ostvarili ovih dana. Ali dobro, ako to ostavimo po strani, naravno, mislim da je važno, predsjednik Vučić je uvek govorio ono što stvarno misli i što osjeća. I ja da vas podsjetim i kada je bivši predsjednik Evropske komisije govorio od 2025. je li tako bilo? 2023. od 2025. I tada je predsjednik rekao, pa dobro je bilo, ali to je neka želja, ali to nije realno. A su drugačije bile okolnosti? Dakle, gledajte, nemojmo mi o okolnostima da pričamo, mi stalno slažem se ja oko toga da ovi koji govore o tome da je to pitanje Kosova nerešeno, da je pitanje ovoga, onoga, nije to pitanje ničega u Srbiji, jer da je pitanje da mi nismo spremni za Evropsku uniju, ne bi se vraćali da se podsjetimo kako su primljene 10 zemlje Istočne Evrope. Podsjetite nas. Pa, primljene su u paketu 10 zemalja Evropske unije, bivšeg istočnog lagera. Bugarska je preko noći usvojila bila 243 zakona na engleskom jeziku. Nisu imali vremena da prevode, nego su usvojili u parlamentu 243 zakona, a onda su ovlastili komisiju da ona to stručno prevede i objavi u službenom glasniku. Na tome, kada je Bugarska i Rumunija primljeni, tada je ekonomska pozicija čak Srbije bila bolja, ali da ne govorimo o današnjem danu. Šta jeste, tačno je, ali je želja bila centara moći u Evropskoj uniji da sve istočne zemlje, istočnog lagera ili bivšeg sovjetskog bloka, da budemo precizniji, prevuku u Evropskoj uniji. I sada ja mislim da ta želja također se nastavlja. Gledajte, kada nama govore i spočitavaju da mi moramo da rešimo pitanje Kosova, pa onda da uđemo u Evropskoj uniji, a šta je sa Moldavijom? Što je sa Moldavijom koja ima 30 godina i više od 30 godina problem Pridnestrovlja, je li tako? Pa niko to ne pominje kao problem. Pa tamo je ruski vojnici su i dalje drže tu teritoriju u Moldaviji. Pa je to pomenuo neko kad su donosili odluku da krene pristupanje i pregovori oko Evropske unije. Da ne govorimo o Ukrajini i tako dalje. Ali zašto? Još jednu stvar. Ja, naravno, drago mi je da se drže ti sastanci koji su juče bili. Međutim, ja bih više voleo da predstavnici Slovenije i Hrvatske u Evropskom parlamentu, u Evropskoj komisiji, da se zalažu za zemlje Zapadnog Balkana, onako kako se Litvanija, Letonija, Estonija, Poljska zalažu za prijem i ostalih zemalja istočnog lagera. Ne samo kad je reč o Ukrajini i Moldaviji, oni i Gruziju i Jermeniju, sve pokušavaju da što više približe Evropskoj uniji i da pre budu članice Evropske unije nego što je to Zapadni Balkan. Ali ajde da gledamo o sebi. Ajde da gledamo na sebe. Možemo mi o sebi da gledamo. Pa da, ali da li smo mi spremni, kad kažete mi smo bili spremni nego Bugarska i Rumunija, ali znalo se tada NATO, strateška pozicija i tako dalje. Ali šta je ovih 30 godina, ovih 20 godina? E pa zato vas i pitam. Znam, zato vam kažem da ja mislim da, budem iskren, da je Nemačkoj, Francuskoj, Holandiji, onima koji odlučuju u Evropskoj uniji, da oni razvlače pitanje rešavanja Zapadnog Balkana i da oni misle da im tu ne preti opasnost od Rusa,
a da sve što se budu proširili na, što bi rekli, istočnom frontu u odnosu prema Rusi, da im je to važno da suzbiju ruski uticaj na Evropu. Ali sjetite se onog vremena kada je SPS otišao sa vlasti, pao sa vlasti, dakle imali smo... Da, to nekad se dogodilo. Neverovatno, ali jeste, kratko je trajalo. Ali tad smo imali... Onu priču, dakle, do 2008. Sedme. Sećate se onog broda koji je Zoran Živković šeto se po Savi. E, ali zašto vam to pominjem sada? Tada je bili su neki uslovi, pa se onda dodao još jedan uslov, pa se dodao još jedan uslov, pa još jedan. I dakle, u tom uslovljavanju se izgubilo poverenje, godine su se pomerale i mi smo stigli do, ne znam, 2025. danas do 2030. godine. E, pitam vas, dakle, u svom tom uslovljavanju, da li mi možemo da očekujemo da će doći, čak i da je ta 2030. realna, najrealnija moguće, da ćemo mi rešavanjem pitanja koje su pred nas stavljena, čak i ako budemo najkonstruktivniji, da li će moći da se potegne 2029. možda pred ono samo potpisivanje, upravo kao zbog te Bugarske i Rumunije, da se kaže, ok, niste NATO, ipak ne može u Evropsku uniju. Ne, to nije važno. Ima veze NATO sa Evropskom unijom. To je ono što... Gledajte, mi smo objektivno okruženi NATO-om, je li tako? Dobro. Znači, ne možemo da pretimo NATO i nismo nikakva opasnost NATO, jer s svih strana... Da budemo mi potpuno iskreni, i oni koji nisu, one teritorije koje nisu ili zemlje koje nisu članice NATO, imaju NATO na svojoj teritoriji, kao što je Bosna i Hercegovina. I Kosovo kao teritorija ima NATO na svojoj teritoriji. Prema tome, mi smo NATO-om okruženi i nismo pretnja na bilo koji način, ako mogu tako da kažem. Tako da ne mislim da je pitanje NATO. Ovdje je nešto drugo u pitanju. Naravno, ja uopšte ne dovodim u pitanje da mi moramo da se usaglašavamo, jer to je naš interes da se usaglašavamo sa evropskim zakonodavstvom, sa evropskim direktivama i da ekonomski se razvijamo, jer to nama omogućuje da značajan broj ljudi, da prvo zaustavimo i kao što se zaustavio odliv našeg stanovništva prema zemljama zapadne Evrope, ali isto tako da se značajan broj ljudi vrati u Srbiji. Prema tome, i naravno, slažem se, ta ekonomska povezanost, da ne čekaju, malo pre ste vi objavili vijest koliko sati čekaju kamioni da bi prešli u Evropskoj uniji, da tako kažem. Hrvatska je tim u Evropskoj uniji, jeste u Schengen zoni, mislim, to je potpuno jasno. Te stvari su nam važne. Ako bi te stvari se rešavale na brži način, nije osnovna stvar da li ćemo mi 2029. kako ste rekli, ili 30. ili 35. postati formalni članovi. Ovdje je važno da mi uspostavimo takav ekonomski mehanizam i Evropska unija da bude zainteresovana stvarno za takav ekonomski mehanizam koji će omogućiti brži, ono što se i oni zalažu, i na Zapadnom Balkanu i u Evropi, brži protok ljudi i kapitala i naš ekonomski položaj takav da bude približan nekom prosjeku u Evropske unije, kako bi građani, bez obzira da li živjeli u Beogradu, Leskovcu ili u nekom gradu u Austriji, Nemačkoj, osjećali se živjeli dobro. Živjeli dobro i želeli da ostanu ovde. Ali juče na samitu je između ostalog rečeno da upravo ta veza Evrope sa Zapadnim Balkanom treba da bude čvršća, je jača i, kako su oni rekli, postoji potreba za snažnom, otpornom i inkluzivnom Evropskom unijom sa Zapadnim Balkanom kao njenim delom. Dakle, kako mi to da tumačimo kada nam je jasno da se tu misli i na jedinstvo kada je reč o sankcijama koje su zemlje Evropske unije i Zapadnog Balkana uvele Rusiji? Šta mi treba da pročitamo iz te njihove poruke ili su to onako te floskulane rečenice? To je već dobro poznata poruka, pre svega upućena Srbiji, pošto se ona nije uskladila sa spoljnom politikom Evropske unije, sa direktivama, uključujući uvođenje sankcije Rusiji, ali... Ali nije nam to direktno rečeno? Nije. Zato što, izvini, ako mogu samo da dodam, mi smo se usaglasili sa svim skoro direktivama, sem sankcija, jer smo glasali za sve rezolucije i u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i u Evropskoj uniji, kad je reč o odnosu prema ratu u Ukrajini. Ali nam juče nisu direktno nije nam to direktno ni traženo. Mislim da je taj stav uvožen u odnosu na ranije. I da je presudan moment bio pre svega susret Zelenskog i Vučića u Atini.
tada kada Zelenski nije ni pomenuo Kurtija da se sa njim sastao, da je on bio među zvanicama, jedan srdačan odnos koji je postojao i potvrđivanja prijateljstva između Srbije i Ukrajine nekako utišalo te glasove iz Evropske unije. Ko su oni da budu veći Zelenski od Zelenskog? Tu je došlo do značajne promene. Meni je interesantno između redova kada čitamo deklaraciju, zapravo šta nije jasno, šta je najveća konkurentska ideja. Da Zapadni Balkan ne uđe zajedno svi odjednom u Evropsku uniju, nego jedna po jedna članica. Za to se najviše zalaže Crna Gora. Ona očekuje zbog svojih kapaciteta, male brojnosti stanovnika, da ona nije veliki zalogaj za Evropsku uniju. I da je najbrže prošla ovaj proces do sadašnje pristupanja Evropskoj uniji. Odmah iza nje je Srbija, ali ona zbog ekonomskih i političkih razloga ima potpuno drugu logiku. Znači, tržište Zapadnog Balkana je ključno za kompanije u Srbiji i sada zamislite da Srbija zajedno sa Crnom Gorom uđe pre, to bi po ovim sadašnjim regulativama značilo da gubi zapravo tržište Zapadnog Balkana. I tu su sada dva potpuno različite interesa, ali Evropska unija nema jasnu strategiju proširenja i dok ne naiđemo na tu jasnu strategiju proširenja, mi možemo da nagađamo. Jedno od nagađanja je taj berlinski proces koji kaže stvorite vi prvo jedinstveno tržište, usaglasite sve norme između sebe, rešite statusna pitanja, pa onda u paketu da uđete u Evropsku uniju. Dobro, i taj berlinski proces je oživeo posle godina nekoliko koliko je bio mrtav kada se je videlo da u stvari funkcioniše za Otvoreni Balkan. E pa to i hoću da pitam. Zašto je mrtav sad, izvinite? Zato što, evo, sjajna rečenica to. Kažu, oživite vaše, usaglasite tržište, otvoreno tržište. A da li smo mi čuli da je Berlin ili berlinski proces ili Evropska unija ili Brisel jasno, nedvosmisleno podržao Otvoreni Balkan? Nismo. A to je suština upravo ovo što ste sad vi govorili. Ako je to zalaganje berlinskog procesa, pa onda Otvoreni Balkan bi trebao da bude deo berlinskog procesa koje je berlinski proces i Brisel treba da podrže. A zašto mislite da njima nije interes da Otvoreni Balkan bude deo berlinskog procesa? Pa ja ne znam zašto nije interes. Pa što mislite? Pa mislim da ne žele objektivno, iskreno, stvarno stabilnost na Zapadnom Balkanu. Jer to govori šta ja za drugo govorim. Znači mislite da ne žele ni berlinski proces? Žele, jer gledajte, berlinski proces, ja sam učestvovao na nekim od tih berlinskih procesa kao predsjednik Železnice Srbije svoje vremeno. Ja nisam vidio tu neke efekte, da budem iskren, sam velike priče. Sam velike priče važnih funkcionera koji dođu, dolazili i Angela Merkel i sve je to lepo. I dok je Angela Merkel bila, ona je to nešto i forsirala i pokušavala da se napravi. Ali nisam vidio konkretne poteze. A Otvoreni Balkan jeste konkretni potez. Konkretna stvar. I sad, da li bi ja vidio da se na, evo i juče ovoj deklaraciji, da se zalaže i Slovenija i Hrvatska i na berlinskom procesu, jasno kažu, ovaj deo Otvorenog Balkana jeste perspektiva, mogućnost usaglašavanja ekonomskih i svakih drugih faktora koji će omogućiti brži razvoj Zapadnog Balkana, a time i ubrzati proces pristupanja Evropskoj uniji. Ja bih volio da čujem tu rečenicu i u deklaraciji, a i onaj nedavni sastanak kad je bio berlinski proces. Je li moguće čuti tu rečenicu? Šta vi mislite? Nije moguće zato što postoje zemlje koje se protive Otvorenom Balkanu i mi vidimo da uprkos i promeni politike u Crnoj Gori i dalje postoji rezerva prema Otvorenom Balkanu, Bosna i Hercegovina se ne priključuje. Znači, ostaju tri zemlje koje su bliže. Imamo jednu vrstu asimetrične integracije gde Severna Makedonija, Albanija i Srbija ekonomski se povezuju više, dok ove druge zemlje iz nekih političkih, rekao bih, razloga više nego ekonomskih ne vide interes. Ali bit će bolno, mislim, i Otvoreni Balkan i Berlinski proces formalno se zalažu za jedan isti cilj, a to je jedinstveno tržište. Biće jako bolno uskladiti sve regulative posebno jedinstveno tržište zahteva jedinstvenu poresku uniju. Znači, i uskladiti zemlje koje imaju protekcionu politiku u odnosu na neke proizvode i sve ostalo. Znači, to će biti bolni rezovi, ali zahteva, kao što i gospodin Anđelković kaže, neku vrstu posvećenosti. Mi ne vidimo u ovom trenutku ni jedan ključan korak ka tome. Ajde da napravimo šta je to nešto što je zajednički minimalni sadržalac za sve nas. Pa da li onda možemo ovako da tumačimo? Dogod ne budemo videli da se na tom polju dešava neki pomak, nema ništa ni od Evropske unije. Jer bi Evropskoj uniji svakako bilo lakše
da spakovan u jednu ekipu ubaci u Evropsku uniju, nego da svaku ponaosob sve će to morati da se radi ulaskom u Evropsku uniju. Ali vraćamo se na ovu dilemu, zato što neki koji propagiraju dalje proširenje kažu ne, izbacite tu ideju, nikada se zemlje Zapadnog Balkana neće usaglasiti, nego jedna po jedna da postaju članice jedinstvenog evropskog tržišta. I zato ja kažem da postoji konkurencija u stavu, ili ide jedna po jedna, ili idu zajedno. I ko će na kraju da prelama to? Nemamo jasnu politiku, niko nije dao odgovor na to. Ali vi imate glasove, pogotovo iz Nemačke, koji kažu zaboravite kakvo je jedinstveno tržište Balkana. Jedna po jedna u jedinstveno tržište Evropske unije. Jer onda na kraju to, čak i jedinstveno balkansko tržište mora da se usaglašava sa jedinstvenim tržištem Evropske unije. I to je proces. Jel Nemci imaju i dalje tu moć da kažu ma kakav? A uvek su imaju. Pa imate poslednji sastanak u Sarajevu sa Baerbock, gde je ona rekla ajmo da integrišemo otvoreni Balkan, da se ne zove, nego da to bude samo jedan od delova berlinskog procesa. Znači, oni i dalje pa dobro, ali to što je rekla je jedna stvar. Nemamo mi ništa protiv. Ne, jasno mi je, nego vas baš pitam za njihov uticaj i moć. Mogu oni da kažu, svako kaže da ne nabrajamo šta sve govore od Ervelog parlamentaraca do ministara u njihovim vladama. Ali koliku moć zapravo imaju da to što kažu sprovedu u delo, to je moje pitanje. Jer Angela Merkel je imala dosta toga u svojim rukama. Da li je moć Nemačke i dalje vrlo jaka ovde, pogotovo kada je reč o našem ovde podneblju i odnosima prema Prištini, ili se Nemačka pred Amerikom malo povukla? Ja mislim da je ona i dovoljno jaka za politike da kaže ne, ne može ovo. Nismo do sada čuli, e, ovo za što se zalažemo, to guramo i uspećemo u tome. Uglavnom je to politika ne. Ne otvorenom Balkanu, ne ideji razgraničenja i tako dalje, i tako dalje. Vi ste videli da Nemačka može da zaustavi neke procese i neke inicijative na Zapadnom Balkanu, ali ja još uvek za ono za što se zalažu nisam čuo niti video neki konkretan pomak dalje. Sjajno, to je tačno u stvari. Nemačka se više bavi kako da se nešto ne dogodi pozitivno na Zapadnom Balkanu. A zašto? Pa, budemo mi iskreni, gledajte, taj uticaj Austro-Ugarske i Austrije i Nemačke posljednjih 100 godina je identičan i je Velike Britanije. Taj uticaj da oni budu dominantni na Zapadnom Balkanu. Ja, meni se čini kao da oni ne žele stabilnost na Zapadnom Balkanu. Ne govorim ja o sada ovim poslednjim potezima i ovo oko Berlinskog procesa otvorenog Balkana. Ja govorim, sve ono što se dešava poslednjih 30 godina, verujte mi, znači, evo, pomenuli smo sadašnju ministarku inostranih poslova, ali u najgorim trenucima najveći zagovornik NATO bombardovanja takođe iz iste stranke dolazio, iz zelenih, Fischer, je li tako? Mi smo uvek imali nekako u Nemačkoj od tih koji su pacifisti najveće ratne huškače u celoj Evropi, a posebno za Zapadni Balkan. Zašto nije im interes? Zašto nije im interes? Oni su zaustavili otvoreni Balkan. Amerikanci su iz Vašingtonskog sporazuma je faktički proistekao otvoreni Balkan. Jeste on naša izvorna ideja predsjednika Vučića, tada Zajeva i Rame, kasnije to Kovačevski nastavio, ali objektivno je podloga bila i u Vašingtonskom sporazumu, je li tako? Nemci su odmah krenuli protiv te ideje, ne direktno da kažu da su protiv, ali su odmah krenuli Berlinski proces, pa to treba da bude u okviru toga. Da li je neko u Sarajevu... Pa znam, a mi se nisu uradili. Pa ne, neće li da urade. Da li je nekada neko iz Nemačke u Sarajevu ili u Prištini ili u Podgorici rekao dobro je bila da budete zajedničko tržište? Pazite, mi i trebamo da, kada usaglašavamo, slažem se, i poreze i carine na Zapadnom Balkanu, da vodimo računa kakve su to poreska politika i carinska politiku u Evropskoj uniji, da odmah to usaglašavamo. Uostalom, mi imamo preko 7 milijardi robne razmene sa Nemačkom, pa zato nam je stalo da imamo i slične i poreske i carinske politike. Ali znate na šta mi to liči? Ja se sećam kada su došli Xi Jinping, kada je došao u Kinu i imam velike prijatelje, značajan broj prijatelja koji su nam stvarno pomagali, bez obzira su Amerikanci, Nemci i tako dalje, dok sam bio, kad je UNMIK i KFOR došao na Kosovo, i oni dođu ovde u povremenu u Beogradu i pričamo i onda su oni tako, držali mi predavanje od toga šta će vama Xi Jinping, Kinezi i tako da. Ja sam ih tad pitao, čekajte, vi ste bili dobili Železaru posle 5. oktobra za džabe, je li tako?
Pa ste, dok je bilo profita, vi ste držali. Kad je nestalo profita, vi ste vratili državu za jedan dolar. Mislim, da nije država uzela za jedan dolar, propalo bi. Ja govorim o prošlom čak režimu, ne govorim o sam. Pa što ne uzete? Jel hoće neko od vaših kompanija da uloži milijardu, dve milijarde u Boru? A Kinezi su uložili preko 3 milijarde do sada. Ne govorim ja ovo sad što je potpisano preko 3 milijarde. I 7,7 hiljade ljudi, 8 hiljade ljudi tamo radi. Dobri, šta vam oni kažu? Pa znam, ali nemojte sa Kinezima. Pa čekajte, vi radite sa Kinezima. Mi moramo ekonomski da živimo. Ja samo govorim o tome da ta logika ne je prisutna i sada. Čekajte, koliko su napravili koraka u Severnoj Makedoniji prema Evropskoj uniji? Gotovo nikakav, da budemo mi potpuno iskreni. I sada, ako ne promene ustav, neće napraviti ni dodatni korak. A promenili su i ime. Podelili zemlju objektivno. Jel' tako? Podelili su zemlju objektivno. Onaj ko malo bolje poznaje Makedoniju, ona je podeljena između albanske i makedonske populacije i upravljanju, i u gradu, i u Skoplju. Pola Skoplja drže jedni, pola drugi, niko ne može da se meša. Nemam ja ništa protiv toga. Samo govorim da to nije dalo efekta da Severna Makedonija brže napreduje ka Evropskoj uniji. Evo da se ne bavim nama. I to je mala zemlja sa 1.100.000 stanovnika. Kad kažem mala, ne podcenjujem, nego više govorim. Dobro, manje u odnosu na nas, ajde, tako da kažem. Koliko bi ona ekonomski ugrozila Evropsku uniju sa... A jel se slažete vi sa ovom tezom koja se često čuje kada hoćete da kritikujete Evropsku uniju, onda kažete, evo, pogledajte, Makedonija, sve su uradili i osramotili. Makedonija je, podsjetimo se, početkom 2000-ih bila najbliža Evropskoj uniji. Sada je Srbija i Crna Gora su ispred nje. Znači, da, kredibilitet Evropske unije u mnogome pao na pitanju Severne Makedonije. A sada, šta jeste tu? Pitanje svakako da li je Evropska unija spremna da zameni ove igrače globalne koji su zainteresovani za ovaj zapadni Balkan. Znači, u ekonomskom smislu investicijama i potpuno sam saglasan. Znači, nije problem. Evropske i američke firme i tekako mogu da istisnu i kineske i ostale ukoliko žele da budu prisutne u ovom regionu. I šta očekujemo od tog 14. septembra? Dakle, jasno je i rekao je predsjednik juče, kako je rekao, dakle, šta god da kažu, uvijek će podržavati nezavisnost Kosova, to je njihov projekat i to će raditi na jedan ili na drugi način. Šta je to onda što možemo da očekujemo od sastanka koji će se desiti? Vučić-Kurti, prošli put smo imali priliku da vidimo da su imali odvojene sastanke i sa Boreljom i sa Lajčakom, nisu se susreli, dakle, nekoliko meseci se nisu videli, umeđu vremenu se mnogo toga izdešavalo. Evo, od juče, i juče imamo napade na Srbe na severu Kosova. Dakle, predsjednik i kaže da je nama cilj da sačuvamo bezbednost i da sačuvamo ljude na toj teritoriji. Da, pa imate napad na povratnika u Novom Selu, zapaljena kuća. Mislim, preko 400 etnički motivisanih napada, što govori koliko je povezano politika i retorika koju koristite sa situacijom na terenu. Znači, da smo pre 10 godina imali stabilniju situaciju za Srbe na Kosovu nego što imamo danas. Šta je glavni cilj u Briselu, što se medijatora tiče, to je da Srbe vrate u institucije. I oni sada gledaju koji je to modalitet koji je prihvatljiv i Prištini i Beogradu da se Srbi vrate. Priština insistira na tome da kao Srbi zahtevaju kroz peticiju da se vrate u institucije. Srbi normalno to doživljaju kao još jednu vrstu poniženja. Znači, potpuno je prenebregnut njihov status, ne primenjuje se zajednica srpskih opština. Zašto su izašli iz institucije? I nije se rešilo umeđu vremena. Hajde da su se neke stvari rešile, nego su se pogoršale. I dalje se ekspropriše zemlja za gradnju baza, i dalje se sprečava dotok lekova za bolesnike iz centralne Srbije. I dalje imate problem sa osnovnim dokumentima koje ne mogu Srbi da izvade na severu. I sve to zna Evropska unija. Dakle, vi uopšte niste sada, ne bi mogo niko da vam kaže, e sad to pričate zato što ste Srbin. Dakle, to su činjenice i to znaju i Borelj i Lajčak možda i bolje nego vi. Zato što, mislim, trebalo bi da znaju pošto se time bave, to im je posao. Je li moguće da ne mogu to da reše? Da ne žele to da reše. I je li moguće da oni pre bilo čega, pre rešavanja tog problema, tih problema koji nisu mali, bilo šta od nas
traže. Kad kažem od nas, mislim na predsjednika. Oni imaju ograničeni mandat. Reč je o diplomatama koje pokušavaju da izvuku neki uspeh. Kao što su i sa Ohridskim aneksom bili presrećeni kada su izvukli nešto, evo, dogovorili se Beograd i Priština i predstavili to kao veliku pobedu. Ali oni dalje nemaju saglasnost koja je ključna među zemljama Evropske unije, ali uključujući Amerikance, da sankcionišu Prištinu, ali ozbiljno, ne sa simboličnim sankcijama. Znači, ne može Hovenijer jednog dana da kaže ovo će imati direktne posljedice, drugog dana potpisuje s Kurtijem sporazum o bližoj saradnji na vojno-bezbednostnom planu. Znači, nema promjene politike. E, to je ono, vraćamo se na staru priču, neće preduzeti nijedan korak za koji smatraju da će ugroziti koncept nezavisnog Kosova. I sada, pa čak i po cenu severa Kosova. To je za njih mala žrtva. U političkom smislu 40-50 hiljada Srba obespravljenih naspram ideje nezavisnog Kosova od milion i nešto Albanaca koji su priznali i žele da i dalje postoji kao potpuno zaseban sistem. Pa znam, ali to mi je kao ja ću da vas teram, da uradite nešto što vi nećete, a u stvari pregovaram sa vama samo da biste pristali na to što nećete, da ne bi ja bio siledžija koji vas na to tera. Mislim, jel to tako izgleda? Pa šta je ideja zajednice srpskih opština? Znači, nikada nismo čuli, e, ova zajednica srpskih opština znači bolji život Srba na Kosovu, hajde iz te perspektive da pregovaramo. Nego, hajde da to nešto smuljamo u vezi sa ZSO, da potpiše Beograd i onda da bude spreman na veće ustupke prema Prištini. I uvek je bila ta strategija. Vi nikada niste od evropskih američkih zvaničnika čuli iskreno e, da vidimo šta je suštinski zajednica na terenu. Nego, dajte da formulišemo je tako da je Beograd proguta i Srbi da formalno kao imaju tu zajednicu, a da onda Beograd prihvati, na primjer, članstvo Kosova u međunarodnoj organizaciji. Jeste, i juče imamo razgovor Kurtija i Eskobara, telefonski razgovor Kurtija i Eskobara. Eskobara ne pominjemo nešto u poslednje vreme. Dakle, i to je, možda ajde sad, bilo je leto, pa će sada da se krene malo sa intenzivnije te političke razgovore, ali koliko je Amerika uopšte posvećena sad trenutno rešavanju kosovskog pitanja i da li očekujete Eskobara u Briselu? Apsolutno. Znači, bez Amerike nema dogovora i Amerikanci su sve vreme tu prisutni i mislim da su u posljednje vreme mnoge stvari koje su mogle da eskaliraju još više na severu upravo bile sprečene direktnom intervencijom Amerikanaca. I oni su pokazali bar donekle neku vrstu konzistentnosti u svom stavu da ne žele eskalaciju na severu. Vi šta mislite o Amerikancima? Amerikanci jesu pomagali da se gasi požar ili da se ne razvukta požar, da budem iskren, koji je paljen. Ali gledajte, šta se u stvari dešava? To je step by step provokacija. Svakog dana se prave nove provokacije, mapa puta za provokacije koje Kurti pravi. Zato očito imam podršku jer nevjerojatno toliko pametan sa njegovim timom da smisli da svakog dana pravite provokacije. A onda se pojavi neko da gasi taj zapaljeni požar posljednje provokacije. Ove prethodne su i zaboravljeni. Znate na što mi to liči? Vi ste rekli da ali njima je važno kako se osjećaju Albanci. Pedijaš da on je došao kod mene posle dolaska Kora i Unmika odmah. Ulazi u kancelariju, ja sam gledam, nisam odmah se setio ko je. Kaže, mogu da uđem? Pa možete, sedi. I počnemo da pričamo i on kaže, kakva je situacija? Ja kažem, pa nema voda, nema struja. Za vreme bombardova smo imali struju, ovdje sad nema ni struja, nema ništa. Pljačka, rekao. On mi kaže, ma nije važno, ne mora da ima ni vodu, ni struju, 2-3 godine. Većina je zadovoljna, većina dobila ono što je htjela. To, ovo što ste sad i rekli, ja samo potvrđujem kako su oni mi rekli. I druga stvar, kada vi njih vratite na takve događaje, na često incident, ili na posljednjih 10 dana, ili na juče napad na ovog dečaka sa kragujevačkim tablicama, ili paljenje kuće, oni kažu, nemojmo da se bavimo prošlošću. Za njih je i to juče prošlost. Dajmo da vidimo kako da rešimo problem. A to što u prošlosti, kad kažem u prošlosti, i juče, i prekjuče, i prošle nedelje, i prošlog meseca, vi imate stalno napad na srpski narod i stalne provokacije, to je za njih prošlost. Prije tome, ovdje je osnovna stvar. Ne da nema mehanizma, ima mehanizma. I nije ovdje pitanje da ja mislim da će neko na zapadu promijeniti svoju odluku oko toga da oni stoje iza toga da je nezavisno. Jer su uložili mnogo, bombardovali su jednu zemlju da bi napravili nezavisno Kosovo. Pričali smo prije nego smo ušli u ovom studiju da kada su osjetili da ne može OVK da pobedi državu Jugoslaviju, onda su nas doveli OEBS pa su onda nas bombardovali. Nije to sporno jer to je cilj bio pre toga. I ja ne mislim da će promijeniti odluku oni oko toga da sad kažu e pa dobro neće biti nezavisno Kosovo.
ovde je cilj, da li oni žele stvarno, zato je to vezano sa prethodnim pitanjem, da li žele stvarno stabilan Balkan? A šta mislite? Jer ako ne reš, pa ja ne vidim, da budem iskren. Pa vi malo pre ste rekli da ne mislite baš da žele. Pa ne vidim, ne vidim. Evo da budemo, ajde vi me, neka me neko razuveri. A šta će im nestabilan Balkan? Pa zato što onda imaju mogućnosti da se bave, eto, bave se Balkanom i eto, oni su veliki mirotvorci i velike diplomate jer mogu da pokušavaju da gase požar, jer tamo na Balkanu ipak su oni nesrećni i stalno vole da se svađaju. I stalno vole da se svađaju. Ali ne razumem, šta je benefit za recimo jednu Nemačku od ponovnog rata na Balkanu? Pa gledajte, ne mislim ja da je njima stalo baš da bude rata. Ali da budu stalni incidenti i stalno nestabilnost, to da. Gledajte šta im je stalo. Pa lakše je da se na naslovnoj strani u Nemačkoj pojavi da je, eto, došlo do neke provokacije na Kosovu, da je Balkan nestabilan, nego da se pojavi naslovna strana da će Nemačka biti ove godine u recesiji i da će biti manje plate nego što su bile prošle godine ili manji prihodi, a veći rast. Znamo li koga briga za nas na naslovnoj strani nemačkih novina? Pa znamo li, mora popuniš naslovnu stranu, vi ste novinar, tako, mora popunite. Neću sigurno da je punim sa Berbok i ostalim. Dakle, toga nema ni Nemaca kod nas na naslovnoj strani. Što je ne stave na naslovnoj strani Novaka Đokovića, da je Federer bio bi juče u svim naslovnim stranama u Nemačkoj. O tome, kad je nešto loše, punit će naslovne strane i u Bildu i ostalim novinama. To smo doživjeli. Dobro, pa jesmo da se pisalo, apsolutno. A kakva će biti naša unutrašnja politička situacija? Dakle, istovremeno, juče predsjednik priča o tome, imamo u podne podnošenje zahteva dela opozicije, da se održe vanredni izbori, parlamentarni i gradski. Predsjednik je rekao, evo ja sam sada u Skoplju, ali ću pročitati čim se budem vratio i odgovorit ću im u najbrže mogućem roku. I evo i danas mediji pišu, izbore zakazujem u roku od 18 dana. Pretili su mi 4 meseca, ukoliko raspišeš izbori, neće ih biti, bit ćemo svi na ulici. Posle 4 meseca naglo su promenili mišljenje, sad žele izbore, poštujem to i da do kraja meseca dobit ćete odgovor, to je rekao juče predsjednik Vučić. Ko šta hoće danas i kakva je, kada bi vas pitao neki Nemac sada, kaže, što se dešava u Srbiji, kakva je politička situacija, što biste mu vi rekli? Što se dešava u Srbiji na planu unutrašnje politike? Sa drugim zemljama slične su situacije, opozicija uvek naravno ima nameru da ukoliko proceni da bolje stoji, da zahteva vanredno raspisivanje izbora. Tako da, to je legitiman zahtev opozicije. Sada je sad opet pitanje vlasti, da li u datom momentu ona vidi da je njoj interes da se raspišu izbori, da se proveri još jednom legitimitet, i tako da ne vidim ništa, kako da kažem, mi obično doživljamo ovu priču. Ništa vanredno se ne dešava. Zar nije vanredna okolnost to što smo imali izbore kad je bio 3. mart, je li tako? Ne, naravno, mi kad pogledamo ovo poslednje vreme, da. Pa zar nije bio mart? Nije april? Ja mislim da april, zato što su predsjedniku prigovarali da će 4. aprila promeniti odluku oko Ukrajine. Aha, e, dobro. Da, uglavnom... Znači 3. april, dobro. Izbori kao takvi jesu problem kad su učestali. Ali mi imamo neku i tradiciju već vanrednih izbora u poslednjih 10 i više godina. Znači, sada je pitanje da li su izbori uvek rešenje za rešavanje krize. A često je, kad čujete međunarodne aktere, evo, samo po pitanju Beograda i Prištine, kad god je neki zastoj, ajde da sačekamo izbore na Kosovu, izbore u Srbiji, pa ćemo rešiti, nova vlast će dobiti legitimitet. Od 2013. mi slušamo o primjeni Briselskog sporazuma uvek nakon nekih novih izbora. Tako da su izbori postali moneta za potkusurivanje u kojima, eto, nešto će se posebno resetovati na političkoj sceni ukoliko se održe vanredni izbor. Sad kad ste to pomenuli, jel da ne povezujem, da je možda priča oko vanrednih parlamentarnih izbora i kod nas, onda upravo iz tog razloga? Ne, u ovom trenutku ne, zato što je Kurti vrlo stabilan u Prištini i mislim da nema tu nikakvog međunarodnog interesa da dođe do novih izbora. Ne, mislim na Srbiju. Na Srbiju sam mislila. Dakle, da li bi to raspisivanje eventualno, kao što se najavljuje, vanrednih i parlamentarnih izbora, nama kupilo još vremena?
Moglo bi da kupi vreme, ali je sad pitanje o kom pritisku govorimo, jer predsjednik Vučić je rekao do kraja godine nas čeka nešto vrlo važno u vezi sa Kosovom. Može da se desi i da se stvarno nešto postigne, pa da ide na proveru kod naroda, ili da opet, mada sad kupovina vremena je izlišna, stižu izbori u Americi, evropski izbori, već je evidentno i svima jasno i onima koji pregovaraju i onima koji su medijatori da tu nema prostora da se nešto epohalno desi pre ovih ključnih izbora. Pa da, ali setite se Vašingtona i Trumpovih izbora. Je li tako? Trump je želeo da na polju spoljne politike napravi što više dobitaka i tu smo mi bili jedna od tih zemalja koja mu je bila... Učinili smo mu se dobri, je li tako, da potpiše... I potpisan je dokument koji uopšte nije primenjen. To vas i pitam. A može da se desi isto. A setite se kakva je drama bila oko toga, šta piše u tom dokumentu. Sećate se da je predsjednik tada pričao da je bila neka tačka koju on nije želeo da potpiše, pa izlazio, pa su mu oni govorili polu i pretili, malte ne, moraš to da... Mislim, moraš to da potpišeš. Mi smo mnogo toga zaboravili šta se dešavalo. Pa sa nemačko-francuski predlog je Lajčak rekao u roku od 3 meseca se primenjuje. Ohridski sporazum, sve. Mi imamo stavke. Mi u samom dokumentu imamo vremenske okvire. Znači, mrtvo slovo na papiru. I uvek smo to doživljavali kao nešto dramatično. Evo, novi sporazum, ovo totalno menja politiku, ne znam, Srbije, međunarodne zajednice. Može se desiti, evo, briselski sporazum nije 10 godina primenjen. Može se desiti da ni ovaj nemačko-francuski isto 10 godina neće se primenjivati. Vašingtonski je već zaboravljen. Ko pominje? Setite se, sa Grenelom smo potpisivali neke sporazume o direktnom letu Beograd-Priština. Lufthansa u Berlinu. Jo, pa čekajte, kad je to bilo, ima 7-8 godina. Niko. Mislim, ti sporazumi služe za međunarodne aktere da pokažu, evo, nešto smo postigli. A niko više, niko nije sproveo tim za implementaciju i da kaže, ljudi, moramo da imamo rokove i ko je zaista stoji iza ovog sporazuma da se on u istinu primeni. Jel vi očekujete u decembru vanredne izbore? I na kojim nivoima? Znajući predsjednika, očekujem stvarno. Očekujete? Ali, pa znam, znajući predsjednika, da on je rekao, da vas podsjetim što je predsjednik govorio i oko sebe, evo, hoćete moju smjenu, obezbedite tih 87 opozicionih poslanika da vam potpišu, da traže referendum, ali tako, a ja ću da vam obezbedim još 80 iz vlasti da potpišu za to da se proveri njegova rating. Ali da vam kažem nešto, zamislite da se to stvarno desilo, kako je to bio blam za opoziciju. Pa blam je i ovo. Ivana, da budemo iskreni, zar nije blam 4 mjeseca šetate i pričate samo slučajno da ne... Ako on raspiše izbore, mi ćemo da pravimo duplo veće demonstracije. Mi to ne dolazi u obzir. On hoće da pobegne od izbora, da zakaže izbore. To ne može. I onda, 7. veče, kad se videlo da se smanjilo to na 100 ljudi, da nema više, da ne znaju više zašto dolazi, zašto šetaju, onda preko noći smisle sad ćemo na izbore. Gledajte, da budem iskren, ja sam gledao neke evropske poslanike i njihovih izjava. Oni nisu podržali opoziciju da traže izbore, jer kažu, čekajte, treba izbori da budu svake 4 godine, a izbori, opozicija traži vanredne izbore, tu se slažem, kad misli da će da pobedi. A ko u opoziciji stvarno sad trenutno smatra da ima bilo kakve šanse da ostvari neki značajni rezultat? Pa nema nikog, to nema... Pa isto ovako, znači kad je krenulo sve to sa šetnjama, vrlo je jasan bio zahtev dela opozicionih stranaka da apsolutno moraju da se ispune svi uslovi koje su oni stavili na papir i da će tek onda da se priča o izborima. Dakle, čak je bila priča takva da ako bude predsjednik raspisao izbore, da će dobiti glasanje na ulici, jel? Da će izaći ljudi u velikom broju i sprečiti to. Moje pitanje je više ovde, zašto sada opozicija želi te vanredne parlamentarne izbore i šta se to promenilo? Pa zašto, što ne znam šta će dalje? Jer pazite, sada kažu nećemo... Pa dobro, ali nije to neko objašnjenje? Pa nema objašnjenja, ovde je pametno. Ovde ima samo glupo objašnjenje jer je glupa odluka. Pazite, ako vi svakog petka pozivate ljude da izađu i oni izađu, to je sve manje, sve manje. I sad vi kažete, treba da kažete jednog dana, e, nemoj više da izlazite. A ništa nisu postigli od onoga što izlazili i glupi zahtevi bili. Onda treba da napraviš neki radikalan potez. Radikalan potez je da tražiš izbore, a da vam predstavljaju
predsjednik ne da izbore, pa da oni kažu, eto, on se plaši da raspišu izbor. Jer racionalnog objašnjenja, verujte mi da se traži od sadašnje, sa sadašnjim rejtingom političkih partija opoziciji, je potpuno onako smešno, nemoguće. I da vas podsjetim na te prve skupove koje ste vi pomenuli. Ja sam imao jednu raspravu u jednoj emisiji, pošto je jedna voditeljka išla, ja kažem, dobro, nego pošto se ti mnogo zalažeš za Kosovo, volio bi da vidim neku parolu na tim, da je tada su i ona deca maltretirana i u Štrpcu i u Zubinom Potoku, sećate sa ovima, da vidim neku parolu oko Kosova ili da se zalažete protiv nasilja na Kosovu, protiv Kurtijevog nasilja na Kosovu. Ne, bit će to. Pa sam posle 15 dana ponovno bio, ja kažem, ja više neću da idem jer ta stvarno, jer nema nikad, oni ne smiju da kažu. Oni nisu u ovih 4 meseca ni jednom rečenicom pomenuli Kurtijevo nasilje na Kosovu i Metohiji i zaštita srpskog življa i srpske dece na Kosovu i Metohiji. Nađete mi to da je neko od govornika, a ne samo od lidera, ovih 4 meseca šetnje to govorio. Eto, to je ta opozicija koja je šetala 4 mjeseca. A prvih nekoliko dana narod je stvarno iskreno izašao zato što je ovako bilo psihološki teška situacija, pa ko ne bi izašao protiv nasilja. Da, absolutno, pa desila se jeziva situacija. I kad je narod vidio, u stvari, šta je cilj opozicije, da oni nemaju nikakav cilj, sem to napad na predsjednika, onda si drapidno i smanjio broj ljudi koji izlaze. Tako da, ja očekujem da će predsjednik da im udovolji tom željom. Ne radujem se izborima jer treba izbori da budu svake 4 godine. Pa znam predsjednika, mislim znam ga i ovako, ali znam i njegovu logiku, jer hoćete, evo vam. Zašto bi im udovoljavao? To je moje pitanje. Pa ne znam zašto, ali zato što oni traže. Kad kažete znam predsjednika, evo recite mi šta znate o predsjedniku, pa znate da on voli da udovoljava. Ne da udovoljava, nego predsjednik ne želi da se ovo kotrlja više po ulicama. Bez obzira da li je 100 ili 200 ili 300 ljudi da blokiraju ulice, da trče ispred Savske, ispred Nemanjine i tako dalje. Pa dobro, šta je garancija da kad se dese izbori da neće da se organizuju neki novi protesti? Pa će narodom kaže, ljudi, vi ste ludi, idite kući jer ništa ne znate. Sad neki im veruju da oni nešto vrede, a ne vrede ništa, objektivno. Pazite, gledajte, mi imamo sada podsjetim, mi imamo izbore sljedeće godine u aprilu, maju, u svim gotovo opštinama, sve ovdje su bili vanredni izbori i za pokrajinu Vojvodinu gdje je isteklo 4 godine. Tako da će izbori biti u decembru, januari, februaru, aprilu, ali u aprilu, maju sasvim sigurno ovi pokrajinski izbori i izbori za gradove i lokalne samouprave su po redovnom terminu. A kad su to po redovnom terminu, onda predsjednik možda odluči da bude i drugi izbori. Ne mora predsjednik samo, nego vlada i svi ostali. Nije, da ne mislite vi da se ja zalažem za vanredne izbore. Ja se ne zalažem, samo kažem. Znam da se SPS ne zalaže za vanredne izbore. SPS i mnogi članovi SPS aktivni kažu sada nama izbori ne trebaju, nisu nam potrebni. Ivica ne bi volao da bude nikad izbori. On bi volao da se bira kao episkop. I on to ne krije, je li tako? Ivica to uvek u šali kaže. Naravno, ali smo spremni za izbore. Mislim, to je više puta rukovodstvo SPS-a. Šta se mora, nije teško. Šta se mora, nije teško i znamo ćemo napraviti dobar rezultat. Nije to sporo. Samo, znate, nije dobro ovako, to je sitna nestabilnost, ali ona nam ne doprinosi ni da juče u Skoplju, ni preksutra u Berlinu. Ja razumem šta vi hoćete da kažete, nego ja samo vas pitam čime vam izbori garantuju da toga neće biti kada se završi. Pa nema, u ništa u životu se ne garantuje, ali evo, još jednom neka budu poraženi. Da, imate nešto da dodate? Pa dobro, sad otvaramo jednu veliku temu, ali znate, jako je važno razumeti da ovi politički procesi koji se dešavaju u Srbiji nisu ništa ne odskaču od nekih drugih procesa koji se dešavaju u zemljama i regiona i šire. Znači, opozicija, na opoziciji uvek da traži izbore. Ja nemam nikakve podatke konkretne da sada mogu da procenim da li su oni videli u raspoloženju kod određenog dela birača i građana da postoji želja za izborima i da bi možda ostvarili bolji rezultat. Ali kao politikolog teorijski mogu da kažem da pored zemalja koje se dele, imamo 2 grupe zemalja, jedne koje vrlo teško sastavljaju vlade, nestabilne su, i druge koje vrlo imaju veliki problem sa opozicijama. Ni jedno ni drugo nije dobro. Znači, ne možete da formirate stabilnu vladu ili ne možete imati stabilnu opoziciju koja ima respektabilan procenat i koja uvek može da izaziva vlast. Znači, to su te 2 stvari koje
bi trebalo izbeći. Tako da ne treba satanizovati opoziciju, treba je pustiti, dati joj medijski prostor, jer je na neki način opozicija, bar iz mog politikološkog ugla, uvek dobra procena i kontrolor vlasti. Pod uslovom da imate ozbiljnu opoziciju koja se drži reči. Kaže, nećemo na izbore, nećemo. Ili idemo, odmah tražimo izbore. Ili i mi mislimo da je Kurti čovek koji svakog dana pravi zločine protiv srpskog naroda na Kosovu, kao što je vlast. Oko nekih kapitalnih stvari, ne mislim u smislu kapitalnih da će pravimo autoput ili ne, ali oko nekih nacionalnih državnih pitanja, ozbiljna opozicija mora da bude. Pazite, ja sam bio opozicija, zato sam se žalio na početku. Dobro, stvarno, baš ste kratko bili. Baš ste kratko bili. To je pet godina. Kakvi pet, nemojte pet, neko je pet. Ma gledajte, od oktobra... Ni pune čet. Od oktobra, pa 2004. su bili izbori, 2005. 2004. je formirana vlada sa Koštunicom. I tad smo samo podržavali vladu. Ali ja vam pričam, evo, te dve godine sa Zoranom Đinđićem, ja sam sa njime na tu temu više puta razgovarao. I oko izbora na Kosovu, da li izbore, da li ne izbore, i tako dalje, kao generalni sekretar partije. Jer oko nacionalnih, i čak sam prihvatio, ako je predsjednik Milošević bio protiv da budem član koordinacionog tela za Kosovo i Metohiju, mi smo na glavnom odboru izglasali da učestvujemo u koordinacionom telu. Jer postoje nacionalna državna pitanja oko kojih ne treba da se, ne da se raspravljamo, nego jednostavno ih bar ih prećuti ako se ne slažeš, ako ona vode dobro svome narodu. Mi taj problem imamo što nemamo, bar oko nekoliko najznačajnijih pitanja zajednički imenitelj opoziciji. Zato to govorimo o opoziciji. Da, i ovdje se čini da će se u budućoj kampanji, ako dođe do kampanje, u stvari se neće govoriti o politikama. I čak ni na prošlim izborima, mada se na prošlim izborima umešala malo tema Ukrajina, Rusija kao jedan od ključnih faktora, ali ovoga puta je pitanje oko koje političke teme će se u stvari nadgornjavati jedni i drugi i da li ovdje više nema ni mnogo priče oko politike, koliko ima kritika na ličnim nivoima. Prvo, može nas iznenaditi neka tema, kao što je rat u Ukrajini bio, niko nije ni sanjao da će čak biti odlučujuća tema. Sada, do kraja godine, ukoliko se pod pretpostavkom održe izbori do decembra, da i tekako možemo očekivati vrlo trusnu jesen i s tog razloga ne bih nagađao. Naravno, na personalnom nivou ćete uvijek imati prozivke, ali opet dati prostor da ti izbori budu fair, kampanje fair i poštene i da ljudi predstave svoj program, pa napokon da građani se i odlučuju za programe i za različite politike. Ali mi smo, ne samo mi, nego i drugi, uvek vezani za liderske kampanje i to je glavna boljka. Znači, šta nam saopštavaju lideri, to je ono za što se vezujemo, sve ovo ostalo, program, politika, pa vi u svakoj stranci, zapravo svaka stranka u Srbiji je catch-all. Tu imate i za socijalnu pravdu, i liberalno tržište, i nacionaliste, i potpuno apolitični, anacionalni i tako dalje. Zato što je ta potreba... Evo, kao politikolog, ja mislim da je to vezano sa načinom izbora, tačnije rečeno sa izbornim zakonom kako se biraju poslanici. Gledajte, sad ja mogu da pričam da li mi se sviđa nešto u Nemačkoj ili ne, ali i Nemačkoj i u Hrvatskoj, kako god hoćete, čak i na Kosovo, vi glasate za listu i za pojedinca. Sve dok se tako ne glasa, nego se glasa samo za listu, a narod nema nikakav uticaj na tome ko će biti poslanik, nego samo za prvog. Pa naravno da se narod opredeljuje za prvog. Mislim da budemo mi potpuno tu iskreni, da ne bude narod kriv što se opredeljuje za pojedinci. Jer samo pojedinac, a ovi poslanici iza toga se ne vide. Njima je bitno kad dođu na listu, kad dođu na listu, oni ne moraju ni da učestvuju u izbornoj kampanji. A kad bi se glasalo za listu i za pojedinice na toj listi, onda taj bi u svojoj izbornoj jedinici, pazite, ja sam 90. godine biran na većinskom izbornom sistemu. Jedno su me pustili da budem kandidat, iako i Voronin Ćićevcu tražili ovde, jer ću da izgubim, bio sam klinac. Ja sam u prvom krugu pobedio sa 64,7%, a tada je prošlo 20 i nešto samoposlanika u prvom izbornom krugu. Ali sam tamo bio od omladine, od mesne zajednice, predsednik omladine, opštini, direktor Romne kuće. Znači, znali me ljudi. Ali ja nisam vidio ni jednog opozicionog lidera da se za taj mešoviti izborni sistem zalaže. Ne samo sada, nego svih ovih godina. A raspravljao sam ja i razgovarao sa svima njima. Zato što lider se plaši onda da će on dobiti manje glasova nego onaj peti na listi koga je stavio ili deseti, nije bitno.
Kao što je, da vas podsjetim, ona je predsjednik SDP-a u Hrvatskoj, da ne pogrešim kako se sada zove, njega su stavili 14. u svojoj izbornoj jedinici. 14. Bio je 14. Ali je ubedljivo dobio najviše glasova pojedinačnih, ne samo kao stranka, pojedinačnih glasova od svih kandidata u svim izbornim jedinicama u Hrvatskoj i izabran je za predsjednika SDP-a. Da, imamo vremena da pričamo o izborima. Ja sam malo onako htjela samo da vidim šta mislite na tu temu, ali svakako da ćemo i znati u nekom narednom periodu. Dobro, svaka utakmica je lepa, pa onda i izbori su lepi. Pa da, pa što da ne, da. Što da ne, u svakom slučaju čeka nas taj 14. o kojem ćemo pričati i u narednim danima. Mnogo vam hvala na gostovanju.